Humanitarna organizacija Srbi za Srbe od 2005. godine pomaže socijalno ugroženim višečlanim porodicama širom Balkana. Organizacija je registrovana u Australiji, Srbiji, Republici Srpskoj, Crnoj Gori i još 7 zemalja u svetu. U narednim minutima pogledajte priču o porodici kojoj je potrebna pomoć svih nas. Mi nemamo kupatilo. Kako se kupate? U štali se kupamo kad je zima. Pa ovde se kupamo, stavimo nešto pod noge i donesemo vrelu vodu. Pa teško je brinuti kao otac, samohrani, djeca su mala. Prvo trebaš ispremiti da jedu, hleb da im umjesiš, kamo li što drugo. Da ispremiš u školu, ispratiš. Ja sam i svojoj djeci i otac i drug i sve, i majka i... Ja sam Luković Negomir, samohrani sam roditelj, dvoje maloletne dece. Anastasija 11 godina, ćerkica i sin, Đorđe 13 godina. Živimo u selu Zahomsko, opština Sjenica. Pa mi smo se čak razvijeli sa suprugom 2015. Unazad dve godine, mislim, smo se konačno razišli. Ona uopšte ne pomaže ništa djeci, mi se čak čuje sa djecom. Ja sam živio sa bratom gore u ovoj kući i tako smo se podelili. Njega je pripala gore ova kuća. Ja sam morao ovde, nema drugog izbora. Ovo je moja kuća. Ovo je moja bašta, a tamo je Crna Gora. Ja živim sa bakom, tatom i bratom. Majka živi sa nama, bolesna je, dementna, ima godina, 46. godine, 78 godina ima. Pa živimo samo u ovoj jednoj sobi, nas četvoro, kvadrata. Ja ne znam, možda 12-13 kvadrata ima ovde svega i to je to. To nam je i boravak dnevni, i kuhinja i baš sve. Mi razvučemo ovu uglanu i svi spavamo ovde. Pa bude teško? Pa bude. Pa djeca nemaju kupatilo i zimi se kupaju u štali kad je hladno, nemaju gdje drugo. Vodu zagrejemo na šporeti. Teško jeste, a hladno isto. Jeste, ako je mnogo hladno, ne kupamo se pa neki drugi dan. Pa ovde je pešter, dosta su hlade zime i teške. Pa je li teško bude to da se kupate u štali? Pa jeste, baš je teško, još kada je baš nešto mnogo hladno. Pa dostiže temperatura minus 30, minus 35, sve zavisi. I deca se kupaju na minus 35 u štali? Pa moraju da se kupaju, šta ćeš? Tata je vrijedan i bori se svaki čas za nas. Posla imam te dve krave, treba da pomuzem. Treba da usirim to sira, treba sve živo. Oko majke stara je da je doneseš tablete, da je prineseš da jede. Ona baš ništa ne mora da uradi. Ne može hleb da nam zamese. Imam ja neki zdravstveni problema, ali se borimo, eto. Djeca su dobro, hvala Bogu, zdravstveno. Pomažu Đorđe malo kod te dve krave. Anči i ćerkica mi malo pere sudova. Pomažem da perem sudove, donosim drva, brišem kuću. Pomažem mu nekad da donosi brašnu. Pa ja pomažem tati oko stoke i polažem kravama i pojim ih. Pa imamo dve krave tu, imamo nešto košaka, 5-6 košaka. To nam je sve, usijemo malo za sebe tu krompira, malo pasulja. Ovde mi pojimo krave. A ovde držimo seno. Pa livade imamo za seno, ipak to isto ručno sve radim jer nema mašine, znaš. Valjalo bi da imam traktor, da imam balirku, znaš. Mučno je raditi to sad. Neće niko ti dođe, ti pomogne. Pa za svoje potrebe samo pravimo sir. Pa ovde ima medveda i vukova. Malo ih se plašim. Vukova ima i lisica. Pa jedino primamo dečni dodatak, 10.000 i nešto, 506 dinara. Drugoga primanja nemam uopšte u kući. Socijalnu pomoć sam predavao više puta u Sjenici i oni su me odbijali. Navodno što baka posjeduje zemlju. Ja ne tražim za mene, nego samo za djecu. Moj otac je meni moj ceo svet. Teško preguramo taj mjesec dana, borbeno, malo tog sira i tog dodatka. Učujemo dan za dan. Teško mi je ovde da učim. Zašto? Pa zato što je ovo malo skučeni prostor i tako dalje. Sa strujom imam uvek problema. Kiša padne, mi nemamo struju. Vetar dune, mi nemamo struju.
Neki se put desi po dve, tri noći nema struje. Pa lepa je priroda, ali sve manje naroda, sve nas je manje. Nemamo baš tu nekog posla, jedino što radim to oko poljoprivrede, malo kosim tim kravama i to. Da bi nešto zaradio, nemam gdje, šta. Čak i da mogu da odem neđe, ne bi mogu njih da ostavim, kao djecu i staru majku bolesnu. Ne mogu toliko da se udaljem od kuće, baka je bolesna. I... Pa nemamo dovoljno odeće i obuće. Ja imam samo jednu patike. Pa patike za školu imam dva para, džempera dva i majicu tu negde oko tri. Najviše mi fali kupatilo i soba. Ja bih želela da imam novu kuću. Kako pa, ti zamišljaš svoju kuću? Pa samo da je lepa. Pa zamišljam idealan dom naš, pa da je skroman samo, eto, da je to. Da ima i bar dve, tri sobice, to kupatilo, da je čisto, da je lepo, da ima krov, da ne prokišnjava. Bezbedno, da je. Ja bih voljela da imam rozu sobu. Ja sam čuo za organizaciju preko interneta, direktno sam se obratio, tražim pomoć. Pa Bogu hvala, vi ste došli, ja sam pisao vama poruku pre dve godine. Ta sam rekao ovim rečima, očekivaću vas i živeću nad. I vi ste ipak došli, evo, to mi se ostvarilo. Zahvaljujem se vama. Pozivam dobre ljude da pomognu meni, mom bratu, mom ocu i baki. Humanitarna organizacija Srbi za Srbe upućuje poziv svim dobrim ljudima da pomognu u skladu sa mogućnostima. Nakon realizovane akcije biće objavljen izveštaj sa fotografijama obezbeđene pomoći i skeniranim računima za svaki utrošen dinar. Načini za doniranje u Australiji prikazani su na ekranu, a mogu se naći na sajtu organizacije www.srbizasrbe.org i društvenim mrežama. Svi donatori ostvaruju pravo na poreske olakšice. Za više informacija kako podržati naš humanitarni rad pozovite 0430 670 554 ili 0414 321 428 ili pošaljite e-mail na szsaustralija@gmail.com.